Za ovo je najzaslužnija Natalija Marković, doajenka mladosti sa pola veka staža u Okudu, od koje je potekla inicijativa o formiranju dečijeg folklornog ansambla. Tim povodom od direktorke Društva mladosti, Aleksandre Vukomanović, još saznajemo. Ova godina 2013. pred nas zahteva još jednu veliku stvar, a to je da obeležimo naš jubilej 65 godina postojanja, koji je bio krajem ove godine 2012. ali smo u nameri da ga spojimo sa drugim jubilejom, a to je 40 godina od osnivanja dečijeg folklornog ansambla. Ja moram istaći da je prvi u onoj velikoj Jugoslaviji dečiji folklorni ansambl osnovan baš u Subotici. Znači, taj veliki jubilej 40 godina od osnivanja obeležit ćemo sada ovog proleća, gde ćemo pozvati i goste, druge dečije folklorne ansamble. Mladost okuplja najveći broj dece u folklornim sekcijama i to svih uzrasta, nižeškolskog, srednjoškolskog uzrasta i prvi folklorni izvođački ansambl. A od umetničke rukovodice folklornog ansambla društva Marina Jaramazovića doznajemo da dečiji ansambl ima 5 grupa. Od doajena i budućeg veterana mladosti, našeg sugrađanina koji je od 7. godine u folklornom ansamblu, pri čemu ima već 17 godina staža ili ukupno provedenih 30 godina u mladosti. Mi upisujemo u dečiji folklorni ansambl decu od 6-7 godina i kad kažemo dečiji ansambl, to je negde do 14. godine. Ima ih dosta, dovoljno grupa, znači početna grupa i pet ovih drugih dečijih grupa. Inače, oni uče sve ono što će oni kasnije, ili u tom prvom ansamblu da izvode, tako da počinju sa nekim dečijim igrama, kasnije sa igrama iz Vojvodine i tako sve do nekih 40-50 koreografija koje kada dođu u prvi ansambl, a to su omladinci 16, 17, 19, 20 pa i do 30 godina, će igrati i nastupati. Ta deca nastupaju, naravno, čim se upišu, kao bude početna grupa od 7 godina, oni već krajem školske godine, oni imaju jedan nastup gde oni predstave ono što su uradili i naravno da deca su deo ansambla koji izvodi svoje programe samostalne ili naravno u saradnji sa omladinskim sastavom i tako dalje. Krajem februara ćemo imati jedan nastup u Novom Žedniku, pošto tamo Kulturno-umetničko društvo Bosna Milićević nas je pozvalo, pa ćemo imati jedan zajednički koncert negde krajem februara, datum još nije određen, ali će biti i ta sama proslava u aprilu mesecu 65 godina mladosti, dečiji ansambl će naravno učestvovati, dečiji ansambl je ta, kako da kažem, koren ansambla, odatle sve počinje, to je jedna škola folklora velika, i naravno krajem godine imamo godišnji koncert dečijeg ansambla, ne mislim krajem školske godine, naravno imamo taj godišnji koncert dečijeg ansambla, tu svaka grupa ima svoj koncert, tako da mi kad gledamo godinu, onda gledamo onu koja je školska godina i naravno bit će nastupa za neke manifestacije ili šta je znam u toku godine gde mi redovno učestvujemo. Što se tiče upisa u dečiji folklorni ansambl, tu sam rekao da je to negde uzrast 6-7 godina, mada mogu i starija deca da dođu, znači 3., 4., 5., 6., 7. razred, zavisi ko kad želi da počne. Inače, upis je u septembru i u oktobru mesecu, ali mi u toku cele godine primamo članove folklorni ansambl i uključujemo ih u onu grupu u kojoj one zavise od uzrasta, jel i mogu. Tako da svi su dobro došli i mogu da dođu da se upišu. U večernjim satima smo mi svako večer ovde, mogu da upišu svoju decu u dečiji folklorni ansambl Okuda mladosti.